To svet, ne samo futbolski, se oprašta od Siniše Mihajlovića, a po čemu ćete ga vi pamtiti? Pa ja lično Sinišu nisam poznavao, međutim pratio sam njegov život, njegovu karijeru koliko sam mogao i moram da vam kažem nešto, ja ljude nekako gledam i cenim kroz njegovu decu i njegovu porodicu. Ja sa Sinišom moram da kažem da je jedna izuzetna ličnost kad pogledate da ima petero djece, da su roditelji uvijek bili oko njega, da je imao jako vjerne prijatelje. I jako jedan veliki realno gubitak za sve nas. Mislim, rano je otišao, to je evidentno. Što se tiče samog fudbala, ja ću pamtiti onaj gol njegov na Marakani dok sam živ i onaj trk, ono nikad niko izveo onako nije ni onako dugo i sa onakom emocijom. Tako da ja mogu samo da kažem nek mu je laka zemlja i